Neka je večna slava i hvala srpskim junacima, poginulim na Kajmakčalanu i svima onima koji su branili otadžbinu u Velikom ratu. Trenutno smo u kapeli, mislim da je podigao dali kralj Aleksandar. Aleksandar, njegovo veličanstvo. Aleksandar I, po milosti Božjoj i volji naroda, kralj Srba, Hrvata i Slovenaca. Da, ipak je ovaj kralj Aleksandar podigao, ne kralj Petar. Sveto mesto, nema šta. U ovoj urni, na vrhu Kajmakčalana, zlatno srce spava prijatelja srpskog iz najtežih dana. Arčibalda Rajsa. Svaka čast i Arčibaldu Rajsu, definitivno. Velikom prijatelju Srba. I neka je njemu večna slava i hvala. A da vidimo kako to izgleda s polja. Malo pre mene sam vidio da su bilo dvoje bugara i vidim da su se upisali u knjigu. Sa prilično lepim rečima pomirenja među Srba i Bugara. Njihovi su bili na ovoj desnoj strani. A naš je na levoj. Pripremna artiljerijska palba. Sati. Hvala francuskoj artiljeriji što je to uradila. Kažu da je vrh planine smanjen za nekoliko metara kao posljedica granatiranja francuskom artiljerijom i našom, naravno, ali dobro, Francuzi su imali svakako jaču artiljeriju. I onda su krenuli naši. Za njima znam. Francuska konjica. Kad su naši jednom prešli ovaj vrh, nisu stali. Sve negde do Ljubljane. Došli bi do večera. Evo sad vidim još dvoje tamo. Možda su to u stvari isti. Ali o tome ću pričati malo detaljnije prilikom silaska. Evo vidim dva velika jezera sa grčke strane. Kajmakčalan je inače pun vode. Ja na početku uspona sam došao do one kućice od ski lifta. Hteo sam da vidim da li možda ima nekog da mi uključi ski lift, da jedan deo pređem na taj način. Nije bilo nikog, jedan sam treba da se vratim do glavnog puta kojim se praktično dolazi ovde, a koje vodi sve do ovde praktično. Ali onda sam rekao, ajde da se ne vraćam, nego ću da preprečim.
i tu kako sam preprečio sam upao u neku vodu. Preskočio jedan potok, ali nisam vidio da je sa druge strane mekano i močvarno zemljište i onda padao na koleno, upasao se sav, noge su mi dalje mokre. Ali neka vrlo je. Svuda je izbija neka voda, tako da nije ni čudo da su dole napravili jezera. Kad si sređivao ovaj muzeola i mogo si i ovo malo da središ. I ovo je moglo malo da se sredi, kaj jeba, lepa sa Vučiću bre, onoliki je milion, milijarde ste pokrali, bre, niste mogli 50.000 evra da izdvojite, da ovo malo sredite. Mislim, opet, s druge strane, svaka čast tebi, ti si makar nešto uradio, za razliku od ovih tvojih prethodnika Jajara, Tadića, Koštunice, Miloševića i svih prethodnika. Interesantno, još uvek stoji granični kamen SFRJ. Nisam ovo očekivao, da budem iskren. Hvala Makedoncima što ovo nisu prefarbali i napisali Republika Makedonija. Ipak je okej da neko prema bivšoj zemlji. Tim graničnim oznakama. Ovde neko ostavio malo viljamovke za putnika namernika. Pa ne znam šta da kažem. Smatram jednim od tri najveće uspeha u mom životu. Ovo je sad počinjem da razmišljam malo koje je ovo po redu sveto mesto koje sam posetio. A da bude baš velika svetinja. Ajde, kažemo ovako, ostrvo Vido, krv naravno i ostrvo Vido, Svetu Goru, Hilandar, Mojsijevu Goru na Sinaju, Aju Sofiju u Istanbulu, pa i plavu džamiju, moram mi to da kažem, to je bogati poštovanje drugim verama. Ajde da vidimo od ovih srpskih manastira šta bi mogo da izdvojim. Pa dobro, ne znam, izdvojio bi verovatno Ravanicu, što je meni najbliža mom rodnom gradu. Izdvojio bi, ne znam, Hercegovačku Gračanicu u Trebinju. Dobro, svakako Sabornu crkvu, Patrijaršiju.
crkvu Svetog Marka. Nekoliko crkava na Krfu, nekoliko crkava na Rodosu, Svetu Petku svakako, nekoliko crkava ovde po Grčkoj, u kontinentalnom delu. Hajde da se sjetim još nečeg. Dobro, nek bude da je to to. Da, moram da pomenem i jednu katedralu u Strasburu. Ima razloga zašto je pominjem. Pomoglo mi je u trenutku života. Pa to bi manje više bilo to. No, verovatno sam nešto propustio, ali ko će sada se seti svega? Morat ću da vodim malo ozbiljniju evidenciju. Dobro, dragi prijatelji. Uz još jednom veliki poklon i večnu slavu srpskim junacima. Ostatite zdravi.